Poštovani prijatelji, braćo i sestre, dobar dan, dobrodošli i pomaže vam Bog. Nastavljamo sa vašim pitanjima. Vojvodo, pomaže Bog i dobro mi došao. Bog ti pomogao, srdare, bolje te našao. Kako si? Sve kako treba? Sve, Arna ljubava. Ima li nešto novo? Nema ništa. Sve dobro? Sve po starom. Bio sam juče u Zrenjaninu, snimao sam emisiju sa najboljim voditeljem koji je, ne računam Pragmatikas, naravno, sa Aleksandrom Dikićem. To su najbolje emisije. Snimali smo o njima pitanja vezano za religiju, onako kritički, ali pristojno, objektivno. Sve kako treba. Tako da je bila vrhunska emisija. Očekujem za 10 dana da će da izađe, tako da vrhunska Obavezno emisija. pogledati. A mi krećemo sa vašim pitanjima. Pozdrav Božji ratnici na duhovnom polju. Pomaže vam Bog. Jedno pitanje. Šta bi Miroljub radio kada bi imao sada 18 godina? Na šta bi se najviše fokusirao? Za šta bi najviše odvajao vreme i u kojim poljima bi gledao da se razvija najviše? Pa zavisi od okruženja. Ja sam rođen u porodici gde moj otac nije imao nikakav privatan biznis. Morao sam sve da krećem od nule. Imao sam neko patriotsko obrazovanje, onako najosnovnije. Eto, slušao sam gusle, otac me vodio na guslarske večeri. Pa i to mnogo znači. I to znači nešto. Imao sam neku buvu, što se kaže, u glavi, ali nije to bilo nešto, tako da imam 18 godina, krenuo bi da radim na svom karakteru, da čitam Bibliju, da istražujem, da gledam komentare Biblije Miroljuba Petrovića na YouTube-u, da je to detaljno objašnjena cijela Biblija. Učio bi da radim neki posao, nešto privatno, najbolje nešto vezano za prirodu, za selo. Ima tu puno mogućnosti. Evo, skoro sam s jednim prijateljem razgovarao, on me tako pita, on živi na selu. On ima nekih 40 godina, mlad čovjek. Ja kažem, znaš šta, evo, da prije niko kod nas ne radi proizvodnju tesanog kamena. Znači, kamene blokove širine, na primjer, 30 cm, visine 30, dužina koliko kamen uspe da izvuče. Može i druge dimenzije, ali otprilike da bude širina 30 cm, pa da možda se uklapa. I da ima stovarište da prodaje kamene blokove, tesane, jer to je najbolji građevinski materijal od krečnjaka. Krečnjaka imamo svuda na sve strane. Imamo granit, evo, planina Radan je sva izgrađena od granita. To je prvostepena stena koju je Bog stvorio prvog dana stvaranja. To je najbolja stena, granit, nema bolje stene od nje. Kako bolje, jača stena? Jača, lepša, ima najjači taj, ima najjaču tu gustinu, 2800 kilograma, odnosno 2,8 tona po kubnom metru. Krečnjak ima između 2300 do negde 2800 plafon, ali granit je i najlepša stena i, mislim, i najskuplja. Ali evo, to ti je politika, razumeš? Mi ne smemo da iskorištavamo naš granit jer moramo da uvozimo granit. I onda sad naši ljudi ovde uvoze granit, prave te nadgrobne spomenike od granita koji se uvozi iz Italije, iz Irana i šta ja znamo. Dakle, evo mi imamo... Ali dobro, to je sad posebna tema, a u svakom slučaju da postoji stovarište gde mogu da se kupe tesani kameni blokovi. Znači ima da se kupi. To možeš ručno da tešeš, ima na internetu, možeš da vidiš kako se izgleda sa onim dletom, kao što se nekada radilo. A može, ima mašina da se kupi za 400 evra, za 800 evra, koja seče kamen. Staviš na cirkular i bam, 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 i oblikuješ, razumeš. I onda, daš, ja mu to tako predložio, znaš. U samom slučaju, vezano za ovo tvoje pitanje, ovog tvojeg gledalca, odnosno našeg, gledao bi da pokrenem neki posao u prirodi i da mogu da živim, da imam što više slobodnog vremena. Jer poenta u biznisu je da imaš što manje troškove. Kad imaš velike troškove, onda moraš puno da radiš. Da bi nadomestio to. Da bi te troškove pokrio. Ovako ti kad živiš u prirodi, zdravo se hraniš, jednostavnom hranom,
ti nemaš velike troškove i onda imaš puno slobodnog vremena da se baviš pametnim stvarima. Znači da se baviš istraživanjem teologije, da se baviš istraživanjem psihologije, da se baviš proučavanjem roditeljstva. To je jedna nauka jako bitna. Postoji jedan fenomenal web sajt, zove se harfa.co. Znači ne com, nego co. harfa.co. Tu se prodaju knjige o roditeljstvu. Kako raditi sa detetom. Kako oblikovati njegov karakter. Da on bude sutra tvoj najbolji prijatelj, da bude dobar čovek. A to su stvari koje treba da se uče. Onda da se uči hebrejski jezik. Jezik Svetoga pisma. To bih, na primjer, sve ja učio. Jer kad znaš Sveto pismo na hebrejskom da čitaš, to je potpuno druga dimenzija. I Martin Luther, jedan od najvećih prosvetitelja u istoriji, on je govorio hebrejski jezik je najvažniji jezik koji postoji. Jer na njemu je pisano Sveto pismo. I zato, kaže Martin Luther, oni koji čitaju Sveto pismo na hebrejskom, oni koji znaju hebrejski, oni piju sa izvora. Oni koji znaju grčki jezik, pošto je Sveto pismo sa hebrejskog prevedeno na grčki, u početku, kasnije je preveđeno i na druge jezike, ali uglavnom su to prevodi sa grčkog pa na druge jezike. Retki su prevodi direktno sa hebrejskog na, imamo sad sa hebrejskog na engleski, na primjer, pa odatle na druge jezike. Kaže, zato Jevreji, zato što znaju hebrejski, oni piju sa izvora, Grci piju iz potoka koji izlaze iz izvora, a Rimljani piju iz bara na dnu potoka. Zato što ne znaju, oni Rimljani čitaju grčki prevod. A mislite na katolike, misli? Pa generalno Rimljane misli na, da kažemo, na zapadno hrišćanstvo. Na to sam mislio. Na to, da. A oni sad dole, ovi na sredini, ovi sa izvora direktno. Da, znači Jevreji piju sa izvora jer oni čitaju Sveto pismo na svom jeziku. A sledeći prevod sa hebrejskog je na grčki, Septuaginta. I Novi Zavet isto na grčkom je preveden. Ali to nije to. Mislim, možeš ti odatle se informišeš, to je dobar izvor informacija. Ali nije kao originalni hebrejski. Evo, na primjer, sad kad je objavljeno Evanđelje po Mateju, kad sam ja to čitao, sećam se, tad sam bio u Americi. Koja je to bilo godine? Zaboravio sam da li 2000... Ne znam koja je, 2006. 2007. 2008. I ja nabavim knjigu tu Jevrejski Ješua ili Grčki Isus. Ima je na sajtu Centra za prirodnjačke studije i naukareligija.com takođe. Ja bio umoran, bilo negde 7:30 uveče, ceo dan radio, tada sam otvarao muzej u Kaliforniji, u Sakramentu, i ja legao da spavam. Rekao, malo da pročitam, stigla mi ta knjiga od Nehemije Gordona, i kad sam uzeo da je čitam, nisam mogao celu noć da zaspim dok je nisam celu pročitao. Da vidiš ti kako izgleda tekst hebrejskog evanđelja u poređenju sa ovim grčkim evanđeljem. Kakve su to razlike, koliko su to suštinske stvari. Evo, kao na primjer ono, kaže Isus u 23. poglavlju Mateja, kaže, na Mojsijevu stolicu sedoše fariseji i književnici. Sve što vam oni kažu da držite, to držite i tvorite. Ali to što oni rade, nemojte da, po njihovim uredbama i običajima, to nemojte da radite. I sad ispada kao da Isus kaže učenicima, sve što vam fariseji kažu, to trebate da činite i da radite. A u hebrejskom piše drugačije. Kaže, na Mojsijevu stolicu sedoše fariseji i književnici. Sve što vam on kaže da činite, ne oni, nego on, Mojsije. Jedno slovo. Samo jedno slovo. Brate. Jer u hebrejskom piše Jomar. Jomar, on, što vam on kaže, a grčki prevodilac je to tumačio kao da piše Jomru. Kažu, razumeš? Oni kažu. Eto, samo jedno slovo. Totalno drugo značenje. I ti vidi, i to mene uvek žuljalo dok sam čitao kako sve što vam oni, onda su tu bili teolozi tumačili. U hebrejskom lepo ti piše. I tako je, koliko takih mesta ima. Tako da bih učio hebrejski jezik i osposobljavao bi se da se ženim. Nažalost, kod nas nema devojaka kao što je nekada bilo, jer nemamo, porodica je razorena, ali postoje sredine gde ima devojaka. Smatram da su religiozne Jevrike najbolje žene i religiozne muslimanke, samo što su nam religiozne Jevrike
dosta bliže, u stvari oni su nam najbliže jer upražnjavaju religiju koju mi imamo sa nekim sitnim teološkim razlikama, koje su trenirane da poštuju muževe i da rade sa decom i odrasle su u porodicama sa puno dece i vaspitavaju se da budu majke i supruge i one su obučene za to. Ove današnje devojke, ove hrišćanke, one nisu obučavane da budu majke i supruge, one o tome ne znaju ništa. Imaju retke. Mislim, možda može i kod nas da se nađe neka ozbiljna devojka, ali jako teško. Tako da radio bih na sebi da se osposobljam da mogu da se ženim, da stvaram porodicu i da pokrećem neki privatan posao. Mogu da pitam. Izvolite. Malo pre ste pomenuli Martina Lutera. Zanima me vaše mišljenje o njemu. Kažete da je bio pametan čovjek, a mnogi, sad neću kažem koji ga napadaju, da je ovakav, da je onakav. Po vama? Pa vidi, ja sam u serijalu Istorija Bogumila govorio o tim Ilirima koji su donali pismenost u Evropu i koji su bili najveći prosvetitelji u mračnom srednjem veku i najveći prosvetitelji u Evropi, to su bili naši preci. Međutim, ti ako živiš prema Božjim zapovestima, ti ćeš biti šikaniran i progonjen. Ne moraš ti da budeš član nikakve verske zajednice. Evo, u bilo kom društvu nemoj da pušiš, da piješ, da se kurvaš, da uveče izlaziš. Oni će da kažu da si sektaš. Kakav si to, ti to Srbin, brate, nazdravljaš sa sokom. Pa daj, nema da me zafrkava, brate. Ne može se nazdravljati, to žene i deca piju sokiće, muškarčine piju, razumeš? To ti je taj iskrivljeni koncept srpstva. Nema to nije tako i kod Hrvata i kod svih, razumeš? Čak i kod muslimana. I u Novom Pazaru piju alkohol i u Rožajima i u Tutinu, samo u mnogo manjoj meri zbog velikog uticaja islamskih teologa. Kod nas je te utice mali. Naših teologa koji o tome ne govore. I mi pričamo kako su kroz istoriju Jevreji bili proganjani. I stvarno su bili proganjani. Ali više je Ilira kroz istoriju bilo proganjano i ubijeno nego Jevreja. Jer ti Iliri, koje su ovde pogrdno zvali u srednjem veku Bogumili, pazi, mi znamo na osnovu rimskih izvora kako su Iliri bili ubijani i tamo u Istri i ovde u Bosni. Jer je istorija, oni su uništavali, gde Rimljani dođu, to ti je damnišio memorije, brisanje iz prošlosti, sve zatiru. I mi iz tih izvora što su objavili Rimljani nešto znamo o Ilirima u toj davnjoj prošlosti. U novijoj prošlosti mi tek tamo negde od 12. veka imamo istorijske podatke. Pre toga nema, to je sve zatreto. Imamo kako je Karlo Veliki ovde satirao na Balkanu i okupirao i Dalmaciju i Slavoniju i tako dalje. I onda mi imamo izveštaje, počinje od 12. veka kad imamo najstarije te izveštaje koji su verodostojni. Imamo kako su dalmatinski vitezovi iz familije Kačić, kako su kamenovali splitskog nadbiskupa koji je došao s falsifikovanim dokumentom, kaže vi meni treba plaćate porez. Vi živite na mojoj zemlji. Kakva tvoja zemlja? Evo dokument, oni donali neki falsifikovani, ovdje ga kamenovali, bato. Odvalili ga. I onda su tražili, naravno, posle došla inkvizitorska armada, oni su tražili pomoć od svog brata kneza Miroslava Humskog i oni su se tu držali. I Bosna, Dalmacija, Crna Gora, jugozapadna Srbija, to ti je bio, pogotovo Bosna i Dalmacija, to ti je bio centar prostiteljstva u Evropi. I dolazili su iz celog sveta, to kažu inkvizitori, ovde kod nas da uče. I Martin Luter je samo đak bosanski, odnosno dalmatinski, odnosno zetski, tad se zvalo Zeta, nije Crna Gora, Crna Gora kasnije, iako možemo kažemo i crnogorski, jer Martin Luter je, to je 16. vek. Ja se izvinjam, kako đak naš? On je učio od naših? On je učio od ljudi koji su učili od ovih bosanskih prosvetitelja Bogumila. Jer su iz cele Evrope dolazili u Bosnu da uče, i to kažu inkvizitori, kaže Bosna je, kaže, leglo zaraze i Balkan, odakle dolaze, kaže, ljudi iz cele Evrope da se uče i da se zaređuju te njihove sektaške sveštenike i kaže Bosna je inficirala celu Evropu. I svi ti
ljudi koje su oni na zapadu zvali protestanti, jer su protestovali protiv onoga što radi rimska crkva. Oni su ih zvali protestanti, ali oni su svi učili, ne sad Martin Luther direktno, ali on je učio od ljudi koji su učili od ljudi koji su učili od nas, iz Bosne, iz Dalmacije. Naša škola. Znači, Martin Luther je naša škola. Razumeš? I on je bio katolički sveštenik. I on kad je saznao, kad je vidio kakav je nemoral u katoličkoj crkvi i kad je saznao za ovu priču ilirsku, biblijsku, on se oduševio. Razumeš? I on se oduševio i on je krenuo da promoviše biblijski koncept. Isto ko što su radili bogumili. Da širi dalje. Da širi zdravu priču. On je oženio bivšu časnu sestru, koja je isto bila u celibatu, isto kao i on. On je nju oženio. I s njom imao 6 dece. To je lepo. Lepo reći. Samo što je on bio malo ovako jak na jeziku, razumeš? On kaže, ja sam se oženio sa bivšom časnom sestrom. U inat papi i đavolu. Razumeš? I ovi su, vrate, teli da ga progutaju, razumeš? To sam teo kažem, kad čitate o njemu, sve najgore. Pa ne, i sad pazi, njega pljuju Rimljani, a ne vole ga ni ovi Grci. Razumeš? Jer je on kritikovao sve to idolopoklonstvo koje se radi u ovim takozvanim hrišćanskim crkvama, a poenta je prostiteljstvo. Funkcija crkve je ono što radi Rastka Nemanjić. Da učiš ljude kako da sačuvaju slobodu i dostojanstvo, kako da opstanu u prirodi. Svi su oni živjeli u stara vremena u prirodi, pravi ti sledbenici Božje reči. Oni su živjeli u prirodi kao bogumili, kao Rastko Nemanjić. Razumeš? I oni nisu pravili neke velelepne crkve, oni su pravili škole. Zato je Sveti Sava slava škole, razumeš? Edukacija, da ti ljude učiš da u ovom svetu prežive, oni uče se od svojih roditelja. Ali kad dođu kod ovih koji su najobučeniji, kao što su bili ti čuveni bogumili i kako su ih pogrdali, bogumili je pogrdan naziv. Onda su od njih učili mnoge stvari teološke, razumeš, biblijske, da se taj nivo poštovanja u porodici digne na viši nivo, rad sa decom i tako dalje i tako dalje. To su bile prave škole i univerziteti. Razumeš? I kod nas taj Vasilij Ostroški, njegovo ime je Stojan Jovanović. Znaš ti šta je ti, manastir Ostrog ti je nekad bio najjači univerzitet na svetu. Znaš ti kakvi su to bili pismeni ljudi, kakva je to bila nauka, šta se tu radilo. Ali sve u prirodi, u planini, u kršu. Razumeš, daleko od nemorala i bluda. I onda je rimski papa donao odluku da se Martin Luther protera iz Nemačke. Ali nije te on to da radi, nego je on naredio nemačkom caru Karlu V da protera Martina Luthera. I sad, pošto po zakonu nemačkom nisi mogao nikoga da kazniš bez da čuješ njegovu odbranu, na čuvenom saboru u Wormsu pozvali su Martina Luthera da dođe da se brani od optužbi. I ovi su mu rekli, nemoj tamo da ideš, ubiće te. Njegovi prijatelji. On kaže, idem da kažem istinu. Pa makar me 20 puta ubili. Znači, da me ubiju, pa da me dignu iz groba, pa opet da me ubiju, pa da me vaskusnu. Znači, 20 puta, ja idem da kažem istinu, pa makar me 20 puta ubili. On je bio žestok. I on je došao tamo i rekao svoju priču. Jer on je kritikovao rimsku crkvu, razumiješ, da se tu rade ružne stvari i tako dalje. I onda je nemački car tu počeo, znaš, kao moji preci su svi bili sledbenici rimske crkve, ja imam obavezu da budem to, bla, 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 i doneo odluku da se on protera. I kad je on napuštao sabor, ovi su spremali i sačekušu da ga roknu, razumiješ. Međutim, to su saznali neki plemići iz Nemačke i sačekali su ga kad je on izlazio iz Wormsa, tamo u nekoj šumici, i otmu ga. I odvedu ga negde i sakriju ga, razumeš, da ga ovi ne bi ubili. A sigurno bi ga ubili. Ubili bi ga, on keca bi ga ubili, nema šanse. I onda je on tamo dok je bio u tom, tu da je bio u tom, da se krio, on je tada uzeo, tu je za nekih 10 meseci mu je trebalo da prevede Bibliju na nemački jezik i da Nemci kao narod mogu na svom maternjem jeziku da čitaju Sveto pismo, jer
jer je čitanje Svetog pisma bila privilegija samo Italijana na latinskom, razumiješ, i Nemci nisu imali na svom jeziku Sveto pismo i onda je Martin Luther to preveo na nemački. Tu im je zadao nokaut. Tu im je, onda šta su oni radili? Ovi su onda, on objavi tiraž, oni dođu pa kupe ceo tiraž i spale, razumiješ? Samo da ne ide dalje. Samo da ne ide dalje, razumiješ? A on sa to lovo štampa puta 10 više, razumiješ? Tako je, to ti je bio šao, razumiješ? Ima na sajtu biblijskifilmovi.com, ima film, igrani film o njemu. Tako da on je ovako, nije bio savršen, ali bio je ovako hrabar i bio da... Ali mi je mnogo smetao. Ne da im je smetao, nego ih je odvaljivao, on je kritikovao. Mislim, ja nisam za takvu vrstu rada, ja sam za to da mi se ne bavimo kritikovanjem drugih ljudi, nego da živimo na jedan ispravan način i da svojim životom, ako neko to vidi, ako prepozna, da to prihvati. Sada se ja bavim drugim verskim zajednicama, šta oni rade, šta žive, razumiješ, šta ti misliš o ovima, šta ti misliš o ovima? Prijatelju, ključ je da se učiš da budeš slobodan. Samo slobodan čovjek može da bude religiozan. Nemoj da kmečiš, tera me gazda da ovo, razumeš? Prijatelju, tera te gazda, nađi drugog gazdu. Kad budeš bio sposoban da imaš svoj privatan biznis, onda ti možeš da uređeš svoj život kako ti hoćeš. I to je ta ključna podela u Svetom pismu na slobodne i na robove. Kad si slobodan, kad ti možeš da odlučiš o svom životu, onda ti se osposobljaš za viši nivo, razumeš, da stvaraš porodicu. Pa da od viška svog vremena, svojih para, svoje energije, da ti širiš zdravu priču, evo kao što je Pragmatikos, kao što su ove knjige koje smo objavili, razumeš, i postavili besplatno na internet, mogu i da se kupe, ali eto ima ih besplatno. To su knjige na sajtovima zakonizdravlja.com, ordeni.rs, na sajtu Centra za prirodnjačke studije, naukareligija.com. Besplatno. Ja izađe neka knjiga, evo sad sam saznao za neke knjige o Elirima, ne možeš da nabaviš knjigu ni u štampanom obliku. Nema je da se kupi, brate, a nema je ni u elektronskoj formi. Pa što si pisao knjigu da uzmeš pare na 1000 komada tiraž, razumeš? A ti si neki borac za ilirsku istoriju, ovo ono. Pa stavi knjigu u elektronskoj formi da svi mogu da čitaju. Ili bar da bude dostupna u knjižarama. Nema ni u knjižari da se kupi. 50 evra, ali da ima bar da se kupi ako ne daš u elektronskoj formi. Ja sam sve moje knjige koje sam i prevodio i koje sam pisao, pre nego što izađe u štampanoj formi, ja je stavim u elektronskoj formi da svi mogu da čitaju. Da razumeš, ali ne možeš ti kad je to jajarenje, razumeš, i klošarenje. Tako da Martin Luther je bio žestok. Pojete da ti svojim životom ohrabruješ ljude i to je kako Jevreji žive. Oni svoju religiju nikome ne nameću. Muslimani takođe. Vole muslimani da se raspravljaju malo preko interneta, neki, ali uglavnom oni se time ne bave. On živi na ispravan način. Ako to kako ja živim nije dovoljno da ti vidiš i da prepoznaš, šta ja da ti pričam. Tako su živjeli bogumili. Naši preci. Oni nikome nisu svoju religiju nametali. Samo sektaši nameću svoju religiju, kao što su Rimljani i Grci. Oni nameću. To su jeretici, to su krivoverci, treba ih istrebiti. Razumeš? Nameću i javno kritikuju drugu veru. Tako je. Sve religije koje nisu njihove, to su sektaške religije koje treba istrebiti. U islamu nije tako. Oni optužuju i muslimane. Ne, musliman kad dođe, hoćeš da budeš musliman, nećeš da budeš. Ako nećeš, nema problema, samo ćeš da plaćaš porez. Ali možda budeš vera koju hoćeš, samo nemoj drugi da ugrožavaš. Ako si musliman, ne plaćaš porez. I to je okej. Ja uvažavam, to je jedan, znaš šta su muslimani za ove lažne hrišćane, to je, krake, bre, to je civilizacija, bre. Ali nemaš ti kome da pričaš kada je to falsifikovana istorija, Turci, ljudožderi i ostale budalaštine, razumeš? Tako da. Još nešto sam izvukao, malo pre ste rekli, učenje hebrejskog je veoma bitno, pa sad postavlja se pitanje zašto onda sveštenici ne uče hebrejski, da bi bolje razumeli Sveto pismo i da bi narodu pripovedali i propovedali na što bolji način. Ja koliko znam, imao sam priliku da upoznam razne hrišćanske denominacije koje imaju svoje teološke fakultete. Svi oni imaju na svojim teološkim fakultetima i ovi, da kažemo, ove velike hrišćanske crkve i ove
protestantske, imaju predmet gde se kao uči hebrejski jezik. Ali to je na jednom, znaš na kom je to nivou? To je na nivou kao što se na medicinskom fakultetu uči higijena. To je jedan kratak kurs, mislim, koji je Mickey Mouse. Tako i ovde se nešto kao imaš hebrejski jezik, ali to je toliko šturo i razumeš da je to... Takav je sistem i sad ti ako hoćeš da budeš sveštenik u nekoj crkvi, u nekom sistemu, ti moraš da igraš prema pravilima tog sistema. Znači, džaba im i ako nauče to i ako krenu malo da onda su... Razumeš? Pa ne, može on samostalno da uzme da uči hebrejski. I sutra kao sveštenik da koristi hebrejski jezik da bi vernicima bolje objasnio ovo, ali koji će sveštenik time da se bavi to? Ja ne znam takve sveštenike. Tako da, ti kad si izabrao da budeš u sistemu, ti si izabrao da što manje radiš, razumeš, a da si uhlebljen i da si ušuškan. Radi privilegije. Tako je. Ima još nešto sam izvukao. Izvinite, poštovani gledalci, ali me zanima puno, a i vas će... Oni najviše vole tvoja pitanja. Rekli ste što manje troškova. Život sa što manje troškova. Da obezbedite sistem kod vas kući da ima što manje troškova. Vi ste skroman čovjek i skromno živite. I mene ste naučili dosta stvari da se ne razbacujem. Ali kako gledalce da uputim? Pa vidi, ja sam pričao sa jednim mojim prijateljem koji je preminuo, on se zove Njegoš Petrović iz sela Šušure kod Novog Pazara, pošto sam ja prijatelj s njegovim sinom i onda sam se upoznao i sa njim. I on je meni pričao, Miroljube, mi smo posle Drugog svjetskog rata, ima na internetu video gde sam ja s njim snimao to i postavio. Kaže, mi smo posle Drugog svjetskog rata kod nas na selu, u Šušurama, sve proizvodili. Mi nismo imali ništa potrebe da kupujemo. Ništa. Sve proizvodili? Sve. Znači i oduću, i obuću, volovska kola, kožne kaiše. Mi smo, kaže, znaš šta smo i kupali? Mi smo kupali kafu, beli šećer, kaže, tu drogu smo kupali. Mi drugo nismo kupali. Znači, sve su imali, razumeš, oni su sve proizvodili. I garderobu su nosili, nisu oni menjali garderobu sa novim godišnjim dobom i sa novim modnim stilovima. Ti kad živiš u prirodi, ti možeš da, i tebi ne treba puno, treba ti voda, treba ti malo hrane, treba ti ogrev, ti kad imaš kuću kvalitetnu, tu ti ogrev praktično ne treba, ti naložiš, ja sam bio kad sam bio u Hercegovini, tu sam bio i leti i zimi. Znači ti samo malo to je jedno selo Cerovac se zove, tamo u Popovom polju. Ja kad sam se šokirao kad sam vidio te kuće širine 60 cm spoljni zid, kamene kuće. A vi ste to tamo vidjeli? To sam tamo bio vidio. Ja se rekao, što su pravili ovako debele zidove, čoveče? Tad ja nisam bio religiosan. I onda sam ja vidio kad sam ja tu pravio vreme. Leti, znači hladovina, moraš sa ćebetom da se pokriješ sa jorganom. Leti. Jako je napolje vruće. Jako je napolje vruće, znaš kako ko pećina ladno. Kao u pećini. A zimi ti naložiš jednu vatru. I nemaš ti noću da ustaješ, da ubacuješ drvo u špored da bi se... Naložiš jednu vatru, zidovi, onaj kamen upije toplotu. I drži celu noć. Znaš ti šta je ono? Ja sam se oduševio. I, na primjer, ja znam sad kad ja kod mene u podrumu, gde mi je centralna stanica za centralno grejanje, tu temperatura se uopšte ne menja. Ona zagreje, dostigne temperaturu, ovi zidovi drže, tu temperatura za celu noć, ako se spusti za pola stepena. I odmah pećka se pali, ali drži temperaturu celu noć. Zato vi kažete da su te kuće mnogo To su koji tebi tu ne treba 10 metara drva da se ti greješ za celu zimu, razumiješ? To ti treba jako malo. A ove fasade, ovo što rade sad, ove papirne kuće, betonski šuplji blok i spolja stiropor. Mislim, radi to neki posao, nije da si baš pod šatorom, ali to ne može da se uporedi sa ovim stvarima. I još jedno, neću više. Bavili biste se proučavanjem roditeljstva? Da odgovorim na ta dva pitanja, iako sam na ovo jedno već odgovarao, ali da ponovim. Znači, šta je roditeljstvo? To je da znaš da radiš sa svojim detetom. Ne samo da mu oblikuješ karakter, nego da mu olakšaš život dok je mali. Ti ako ne znaš, ako žena nije obučena da doji dete, a svaka žena može da doji, ako je zdrava, svaka žena, ti detetu uskraćuješ jako puno.
jer je majčino mleko ubedljivo jedina zdrava hrana i najbolja hrana za dete. Sve ovo drugo je improvizacija. Znači, moraš da si obučena da dojiš dete. Kad dete dojiš, i pored majčinskog mleka nema ništa sa strane, on da pije vodu, ovo, ono. Dete nema grčeve. Tako je. Ja sam svojim očima to gledao, ja nisam mogao da verujem. Sin od ove žene Marije Spasić, koja vodi sajt Akademije roditeljstva, Instagram. Njen sin, to je dete koje nikad nije zaplakalo. To je neverovatno. Ja sam se šokio, ja nisam mogao da verujem. Ali ta žena je obučena da radi sa detetom. Pa onda kako on kad prolazi kroz razne faze učenja, pa se buni, pa je nervozan, kako sa njim da radiš? Da ga ne stresiraš, da ga ne traumiraš? Kako da iz njega izvučeš maksimum? Tako da, tu ima toliko stvari, jer to je najvažnija stvar. Najveća vrednost su dobri ljudi, iskreni prijatelji. Zašto ljudi danas najviše kupuju lekove protiv depresije? Zato što nemaju prijatelje, zašto su sami. A zašto su sami? Pa zato što nisu obučeni da stvaraju ljude, da stvaraju prijatelje. Nisu prijatelji na drvetu pa ćeš ti da ga ubereš i da imaš prijatelje. Prijatelje moraš da stvaraš. A to je sad bolest ovog veka. Usamljenost. Nego šta? Pa ja gledam svaki treći, četvrti čovjek usamljen, tužan. Koji svaki četvrti, svaki čovjek, koliko ti znaš ljudi koji nisu usamljeni. On je kao u braku, kao da nije. Ima porodicu kao da nema, decu ne viđa. Plus što imaš veći mortalitet nego natalitet. I onda kaže, dolaze nam stranci. Pa moraju da dolaze, ko će ovde da radi? Nema ko da radi, nemaš koga da zaposliš. Razumeš? I tako da ako čovjek hoće da bude srećan, on mora da se obuči da stvara prijatelje, da stvara dobre ljude, a to se stvara kroz porodicu. Moraš da se obučiš da budeš muž, da budeš domaćin ili da budeš supruga, žena. Ja, moj prijatelj, on je naučio hebrejski. Nema razvijen biznis, ali samo to što zna teologiju, ovo što je čuo od mene i što zna hebrejski. Kad su ga čuli ovi religiozni u Izraelu, pošto je tu vodio neke ture i ovo ono. Znaš koliko je žena njemu, religioznih Jevrejki, došla njemu i nudila mu svoju ćerku za ženu. Kaže, evo ako hoćeš da oženiš, kaže, moju ćerku, kaže, ja bi bila presrećna da imam takvog zeta. Ja mu kažem, nisi ti sposoban da ti nemaš svoj privatan biznis. Ma kaže, oni to ne traže. Pa znam ja da oni to ne traže, ali Bog traži. Oni bi te primili da budeš na njihovim jaslama, da radiš tamo, da se zaposliš u samoposluzi i oni su odušeni kako on zna teologiju i još zna hebrejski. To je za njih bilo, razumeš? Zamisli da si domaćin, da imaš svoje imanje, da ćeš tu princezu da dovedeš, da će ona moći tu da se razvija. Znači, moraš da budeš muškarac da najbolja devojka trči da se uda za tebe. A ne da se ti njoj nabacuješ i da se glupiraš i da zoveš na piće i šta ti ja znam. Nego da dođe njena majka i njen otac i da ti nude svoju ćerku. A ti da kažeš, moram da proverim da vidim, nema da se ljuti, ali moram da proverim vašu familiju, šta, kako, gde imam ja mog menadžera koji će to da proveri, pa ćemo dalje da pričamo. To se tako radi. Ali moraš da budeš baja. To ti je kao u fudbalu. Ti kad si dobar fudbaler, si trče oko tebe i obleće oko tebe. Tako je. U tom goveđem sistemu vrednosti. A u pravom sistemu vrednosti i ti je isto. Iako tih pravih ljudi ima malo, ali nema veze. Oni kad te prepoznaju da se ti eksponiraš, oni će da obleće oko tebe i da ti nude. Jer sve te religiozne devojke, oni hoće da se udaju što pre. One maštaju da budu majke i supruge. Njih škola ne zanima, njih ne zanima fakultet. Tako ih od malena. Od malena ih tako uče. Ona je odrasla sa 8-10 dece u kući. I ona uživa sa braćom, sa sestrama, pomaže majci. Ona je presrećna. Pa li ima nešto lepše od toga? Ne. Razumeš? I onda ona hoće da bude majka. I što prije su kakve škole, fakulteti, debilane, pa to ljude zanima, brate. Pa nije ona veliko mučenica da ide na fakultet, razumeš, da se pati i razumeš da smrdi po Beogradu i po velikih gradovima. Ja sećam to kad smo bili mlađi, bila jedna devojka i si pričaju, ja ću da upišem fakultet, a ti šta ćeš? Kaže, pa ja ću da sudam i da rađam decu. Tad su je ismejavali koje to godine. Ti si evo ona ima 6 deteta sad, znamo. Tako je. To je to, prava princeza. Idemo, molim vas, Idemo dalje. Jedan napisao komentar, kaže, Saletova pitanja do 40. minuta, a od 40. do 60. Vojvoda odgovara. Molim vas, pa mnogo je bitno da naučimo od doktora. Pitanje od doktora Stankovića su krem, šlag na tortu, znači krem.
Tako da, To je privilegija, molim vas. kad slušate, Idemo. zato ja kažem premotavajte doktora Stankovića. Idemo dalje. Pomaže Bog i veliki pozdrav. Koja hrana je biblijski ispravna da se konzumira, da li postoji neka vrsta mesa koja je dozvoljena ili ne? Pa sad, hoće da doda kako se hrani bogatom ishranom, voćem i povrćem, a svinjetinu je potpuno izbacio. I osjeća se fino. Prijatelju, piše u Bibliji da je čovjek mašina na ugljene hidrate, ne piše na ugljene hidrate, nego na biljke, ali to ti je to. Biljke su jedini proizvođači hrane na planeti Zemlji koji sunčevu svetlost pretvaraju u ugljene hidrate i ti kad jedeš te biljke, ti te ugljene hidrate pretvaraš u energiju. Znači, suprotan proces tokom varenja. Meso može da se jede kad nema biljaka, izvan toga meso ne treba jesti zato što je jako teško za varenje. Može samo nekih 56% tog hranjivih sastojaka iz mesa da se iskoristi, ostalo je otpad. Kraće ćeš da živiš, tako da meso se ne preporučuje se jede. A ako nema biljaka, onda može meso nekih životinja posebnih, koje su takozvane čiste životinje, imaš o njima u 3. knjizi Mojsijevoj 11. poglavlje, pa pročitaj. Pitanje oko plastičnih flaša i ambalaža. Vidio sam po internetu da je štetno piti i kupovati vodu u plastičnim flašama. Zašto? Zato što rizikujemo unos mikroplastike u naš organizam. To su urbane legende ili lovačke priče. Danas svaka budala može da piše po internetu šta hoće i to je vrlo preporučljivo u ovom satanističkom sistemu. Znači, nema tu nikakve mikroplastike. Možeš da konzumiraš vodu iz plastičnih flaša. Naravno, staklene flaše su bolje, ali može se koristiti iz plastičnih flaša, tako da nemoj mnogo da čitaš te urbane legende. Evo čitao, kaže, mikroplastika dolazi u naš organizam koji dospevaju u testise, u mozak i u druge delove tela. Da, to je istina. Znači, dolazi u testise. Tako, to isto i ako jedeš pšenicu, ima da postaneš impotentan, ako jedeš soju, ima da dobiješ GMO, neke deformitete, znači, ali prasetina, cigare, kokain, Kafica. to je top, kafa, to Kao tebe. može, to samo tuci, to kažu ovi stručnjaci, goveđi, tako da nema prijatelj mnogo da čitaš po internetu, evo više gledaj Pragmatikos i bit će ti bolje. Kad ste pomenuli soju GMO, ono što ste mi rekli, sojino mleko, čija semenke ravilo seme, ja to ujutru onako veliku čašu, to mi je da kažem za pokretanje. I kaže meni moj brat, a inače stručnjak, kaže, obrati pažnju na soju, onaj GMO. Ja sam on ima 120 kila, kao važi dogovorilo. Nedavno sam bio na koncertu Iron Maidena. Da li to znači da sam sada demonizovan? To je prvo. Prijatelju, te nisi demonizovan, nego ultra demonizovan. Znači ultra. Ali ako budeš gledao Pragmatikos, možda se oporaviš. A koju ste... Iako prestaneš da ideš na takve goveđe događaje. Tamo da pitam, kad ste vi bili mladi, a to je muzika vaše generacije, tu negde, koju ste vi muziku slušali? Pa nisam ja išao na heavy metal, to je meni bilo ono i tad degutantno. Kod nas, na našim prostorima nije bilo tih koncerata, tih poznatih grupa koje sam ja slušao. Bilo je u Ledenoj dvorani u Zagrebu je bio, sad ne znam koja je to bila godina, 98. ili 99. 88. ili 89. 88. ili 89. bio je Spandau Ballet, jedan, mislim da je to britanski bend, to oni pevaju ovako neki pop. To je bila puna hala. Bio sam na tom koncertu i bio sam u Beču na koncertu Duran Duran. Mislim, sad iz ove perspektive to je bilo blejanje. Eto, bio sam na tim koncertima, bio sam na koncertu Riblje čorbe jednom. Šta sam još bio? Mislim, to je ludilo, odvaljivanje, razumiješ. Da, bio sam na Atomskom skloništu jednom u Novom Sadu. Kad sam bio buzdovan, nisam znao, pa nije bio neki Mirljo Petrić u moje vreme, nego sam tako blejao. Kad sam bio ateista, srednjoškolac. Ovu Beč sam išao kad sam bio student. Što mislite o protestantskom teološkom fakultetu i općenito o poslu protestantskog pastora?
Ne preporučujem prijatelju nikakav posao u okviru sistema. Ako hoćeš da budeš teolog, uzmi, čitaj Sveto pismo, nauči hebrejski, a ovako si u nekoj verskoj zajednici, onda ti verska zajednica određuje šta ćeš da veruješ, kako ćeš da se ponašaš i tako dalje. Ja to ne preporučujem. To nije biblijski koncept. Znaš kako je biblijski koncept? Biblijski koncept je da ti imaš male zajednice pobožnih i moralnih ljudi koji žive slobodno u prirodi, koji su nezavisni od sistema. I onda oni u svoju tu malu zajednicu, kao što je bratstvo ili pleme, evo kao što su radili čuveni Bjelopavlići, čiji sam ja potomak po babi, moja baba je od Bjelopavlića. Ti Bjelopavlići su primili kod sebe u goste i ponudili mu da ostane kod njih čuvenog Stojana Jovanovića iz Hercegovine, koji će kasnije u istoriji biti poznat kao Vasilij Ostroški. I oni su mu ponudili. Nemoj da ideš iz naše zemlje. On je bio razočaran nemoralom koji je tada bio i hteo da ide u Tursku. Tamo bi mu bilo bolje nego ovde, razumeš, među tadašnjim razbojnicima, po gradovima koji su ga ismejavali, i on je ostao tu u Bjelopavlićima i napravio veliki posao. Tako da, kad ti imaš zajednice slobodnih ljudi, onda te zajednice slobodnih ljudi angažuju pametnog, učenog čoveka, ne pitaju da li on završio škole, da li ima fakultete, ovo, nego kako on živi, kako on poznaje teologiju. I onda mu oni ponude da on dođe i oni mu omoguće sve što mu je potrebno i što on traži da bi on mogao da uči njih i njihovu decu i njihove porodice. Razumeš? Ti to imaš danas, na primjer, u judaizmu. U judaizmu, na primjer, evo ti, na primjer, Jevrejska opština Beograd. Oni mogu da smene rabina ako hoće i da dovedu rabina koga oni hoće. Niko njima ne nameće rabina ko će njima da bude rabin. Ne meša se niko. Ne sme niko sa strane da se meša. Oni odlučuju kao lokalna zajednica, Jevrejska opština, odlučuju ko će da im bude rabin. To ti je biblijski koncept. Razumeš? Naravno, njima je u interesu da aktualni rabin Isak Aksijel, jedan od najvećih intelektualaca novijeg doba, bude njima duhovni učitelj i vodič i tako dalje. Ali oni kad bi bili nezadovoljni s njima, oni bi mogli da ga smene. Razumeš? I to tako funkcioniše. A ovako ti si u sistemu, sistem ti određuje gde ćeš da ideš da radiš, u kom gradu, kolika će ti biti plata, šta ovo, kako ono, moraš da učiš ovako kako ti oni odrede. Ako si ti tu nešto ne slažeš, mogu da te smene, mogu da te šutnu. Razumeš? Teologija je nešto što bi svako trebao da zna, a pored toga da ima neki privatan posao kojim će da se bavi. Razumeš? To je Vasilij Ostroški ili Stojan Jovanović, on je znao hiljade stvari. Nije on samo znao teologiju, on je znao i poljoprivredu, i stočarstvo, i sa pčelama, i zidarstvo, i tesani kamen. On je sve znao. To su ti bili taki gorštaci koji su sve znali. On je sve znao što je vezano za prirodu. Malo pre ste rekli zajednica slobodnih ljudi. Pa da li to postoji sad kod nas? Pa da, to ne postoji. A tad je bilo? Tad je bilo, jer su svi živjeli na selu. Ti kad čitaš ta teokratska Crna Gora, koju je uspostavio Ivan Crnević. Evo bio ti je, pazi, to je, evo, početak 19. veka. 1809. Viala de Sommier, francuski oficir koji je došao da ratuje protiv Crne Gore pa dobio po tamburi. On je tražio od tadašnjeg vladara Crne Gore, Petra I. Petrovića Njegoša, strica ovog Njegoša koji je pisao Gorski venac, tražio je dozvolu da posti Crnogoru. Jer Crnogorci nisu hteli da primaju strance. Šta ćeš ti ovde? Ti si špion, pa nisi ti došao ovde, tebe ne zanima ove stvari. Razumeš, Crna Gora, krš, priroda, zdrav život, pametno, to vas ne zanima, vi ste lacmani, vi ste... I on je molio, i ovaj mu je dozvolio, dao mu je pratnju da ga čuvaju, razumeš, da mu se nešto ne desi, pošto je svilen, razumeš. I ovaj je došao, obišao Crnu Goru i napisao čuvenu knjigu Istorijsko i političko putovanje u Crnu Goru. Ima to knjiga besplatno na sajtu ordeni.rs. To je monumentalna knjiga gde on piše šta je video u Crnoj Gori. On se šokirao kad je ono video. Zdrave ljude, pametne, požrtvovne, jake porodice. Nema gradova u Crnoj Gori.
Kaže, ovde nema bolesnih. Žene se porađaju bez bola i jauka. Pa naravno se porađaju bez bola i jauka kad su u treningu. Razumeš, svaki dan radi cveće, bašta, ovo, ono, deca. I fizički i mentalno zdrava u prirodi. A neko ovo danas, razumeš. Imaš jedan porođaj na tri pobačaja. I žena nespremna za porođaj, razumeš, tamo se porađa na leđima, urliče, umire, vrišti. I onda to kad čuju druge žene, ove mlade, neće, koja će da bude majka? A porođaj možda bude bezbolan. Imate knjigu Bezbolni porođaj na sajtu kućnoporađanje.com. Evo pa pročitajte. Bezbolni porođaj. Tako su se porađale žene u Crnoj Gori početkom 20. veka. To je teologija, to je religija. Nisu oni bili članovi neke verske zajednice. To su bili ljudi koji žive po Božjim zakonima, imali su lokalne sveštike koji su ih učili tim stvarima koje oni eventualno ne znaju, koji su ih tu korigovali i tako dalje. Gde ti imaš danas slobodne kad svi žive po gradovima? A i sela su pod okupacijom. Nemaš ti danas slobodnu zajednicu. Imaš ovako, evo, koji ja i doktor Stanković, nas dvojica, pa pravimo tu neke projekte i ovo, ono. Dok još može. Dok se može, inače, nemaš ti to ne postoji. Mislim, imaš ti tu neke manje zajednice koje su dosta fanatične, kao što su Amiši i tako dalje, ali njihov uticaj u ovom društvu nije nikav. Jako mali. Oni nisu primer drugima, jer su previše fanatični. Dobar dan. Zanima me, ne znam šta da radim. U Bibliji piše da se ne sme koristiti plodovi od voćaka 5-6 godina. Imam malo maslina što su tek počele raditi i dosta starijih maslina. Pa šta da radim kad oni sve to pomešaju u uljari i tuče i moje, da li da koristim maslinovo moje ulje ili da kupim u trgovini? Šta je loše pisano, ali mislim da je to još gore. Možeš, prijatelju, ta zapovest da se svake 4 godine koriste plodovi, to je dato za svetu zemlju Izrael pod specifičnim okolnostima kad su ulazili u obećanu zemlju i ima svoju teološku pozdinu, ti sad možeš da posadiš drveće i da koristiš plodove čim počnu da rastu, tako da nemoj mnogo da se opterećuješ oko tih stvari. Kad dođeš u Izrael, onda tamo možeš da u onoj klimi sa onim sortama da primenjuješ što piše u Svetom pismu. Pitanje za gospodina Miroljova. Kako objasniti uspehe sportista sa naših prostora kada znamo da profesionalni sport vode demoni? Da li je to moguće svojim talentom, zalaganjem, trudom postići te vanserijske uspehe u tom nadmetanju? I to je to. Ljudi sa naših prostora su potomci onih najboljih ljudi u Evropi koji su doneli pismenost, koji su bili prosvetitelji. I ljudi sa naših prostora su najkvalitetniji ljudi u Evropi. I kad oni krenu da se bave glupostima, i u tim stvarima budu najbolji. Razumeš? I kad krenu štetu da prave, u tome budu najbolji. Razumeš? To sam to teo da kažem. Tako da, to je očekivano, ali eto, tu je pragmatikos da ih vrati na fabrička podešavanja, da budu kao njihovi slavni preci, da ne budu prvaci u Ligi šampiona ovoj goveđoj, nego u Hristove Ligi šampiona. Moral, čistota, zdravlje, požrtvovnost, porodica, deca. To je imperativ. Da li će Miroljub kada izađe novo izdanje savremenog prevoda izbaciti nove komentare Biblije sa tekstom koji nije obradio i komentarisao? Ja sam, prijatelju, objavio komentare Biblije sa novim prevodom i Judine poslanice i Jakovljeve poslanice i knjige Otkrivenja. To imaš u mojim komentarima. Naknadno sam dao objašnjenje Evanđelja po Marku, koje je nakon završenih komentara Biblije izašao to Evanđelje po Marku. Ja sam snimio video, imaš na mom YouTube kanalu, gde sam objasnio te neke detalje iz Evanđelja po Marku, tako da kad izađe i Luka i Jovan, snimit ću video gde ću svako od tih novih prevoda da objasnim, tako da nema ništa da se uzbuđuješ, ali evo već sada možda čitaš Judu i Jakov
Judu Jakova i Otkrivenje i Mateja, naravno, sa hebrejskog teksta, prevod direktan na naš jezik, koji sam prokomentarisao. Veliki pozdrav za najbolje doktore i pomaže Bog. Pitanje za doktora Miroljuba. Ako može da pojasni kako da razlikujemo demonska čuda i Božja čuda u posljednjim vremenima. Ne sjećam se baš, ali mislim da sam negdje čuo od njega, valjda na Balkan Info, da ima knjiga o tom. Postoji jedan tekst gdje je to lepo objašnjeno. Tekst je na linku CPS, znači Centar za prirodnjačke studije, cps.org.rs /cuda.pdf. Cuda kao čuda. Cuda.pdf je jedan kratak tekst i možeš da pročitaš i da se informišeš. Alzheimerova bolest. Zašto se javlja, šta je uzrok i šta raditi po pitanju prevencije? Alzheimerova bolest je bolest nerava. Glavni uzrok je veliki stres i nezdrav život koji stoji ide, iako veliki stres deo nezdravog života. Znači, ključ je da se smanji stres, da se više odmara, da se ne jure pare, da se ne ulazi u kredite, da se bavi čovjek lepim stvarima, da koriguje navike, da izbaci sve ono što je štetno za nerve, pre svega duvan, kafa, alkohol, prerađeni proizvodi, meso, znači da se bude na biljnoj hrani. Bilo bi dobro da se uzme jedan proces čišćenja organizma, jedno 30 dana, na ceđenim sokovima, pije se 3 do 4 litre dnevno. Postoje biljne formule doktora Richarda Schulza, Nervi 1 za smirenje nerava i Nervi 2 za regeneraciju nerava, koje preporučujem. Mogu da se nabave na sajtu ipmproizvodi.com. Tako da, ključ je da se koriguju navike, da se smanji stres. Alzheimerova bolest je bolest materialističkog društva, zapadnog društva gde se jure pare, gde ljudi veruju da ako imaju više para imaće srećni, kvalitetni život, više komfora. To su laži, tako da ključ je smirenje, smanjenje stresa, odmor i zdrav život. I naravno gledanje pragmatikusa. To pod obavezno. Prvo doktora Petrovića, pa onda prvo doktora, pa ako vam nešto nije jasno, onda pragmatikos. Pozdrav za Sašu i doktora Miroljuba. Imam jedno pitanje vezano za Stari Zavet. Nedavno sam pročitao da je priča o Mojsiju, pa sad u zagradi naročito njegovom ranom detinjstvu preuzeta iz jednog starijeg mita o akadskom caru Sargonu ili Šargonu. Volio bih da čujem šta doktor Miroljub misli o tome i da li je ta tvrdnja tačna. Unapred hvala i nastavite da radite. Ta tvrdnja nije tačna, prijatelju. Najbolji istorijski izveštaj o Mojsiju je onaj koji je dat u Bibliji. Postoje istorijski podaci koji mogu da daju neke informacije o Mojsijevom životu. Njih je kompilirao egipatski istoričar Maneto. Samo on tu ne spominje Mojsija, nego spominje jednu ličnost pod drugim imenom, Tutmos, mislim da je Tutmos 3. ili 4. koji nedvosmisleno ukazuje na Mojsija. Ja sam o tome govorio u serijalu Tajne skrivene u stenama, u jednom predavanju, ne znam tačno koje je bilo, mislim da je tamo 5. ili 6. Tako da, to da su izveštaji u Bibliji preuzimani od nekih drugih izvora, to je neozbiljno, prijatelju. Mišljenje o minoksidilu za rast kose. Sam lepo pročitao, minoksidilu. Ja, prijatelju, to ne preporučujem. Za rast kose preporučujem da se zdravo živi, da se smanji stres i da se koristi set za rast, regeneraciju i oporavak kose koji imaš na sajtu Institut za prirodnu kozmetiku.com, koji se koristi tokom 30 dana, na svakih 6 dana se koristi, ukupno 6 tretmana. Ima 5 proizvoda koji se koriste u nizu, a posle toga da nastaviš da pereš kosu samo sa šamponom iz tog seta, jednom sedmično, ostalim danima da pereš kosu samo vodom. Kad pereš sa tim šamponom, pereš 2 puta, prvi put našamponiraš, ispereš, pa drugi put opet našamponiraš, ostaviš da odstoji par minuta, pa ispereš.
to je najbolje što postoji na svetskom tržištu vezano za rast kose. I još jedno pitanje za danas. Šta Miroljub misli o čuvenom hercegovačkom plemenu Drobnjaci i da li zna možda neku priču koju će o njima nama ispričati? Imaš, prijatelju, knjigu Pleme Drobnjaci na internetu u elektronskoj formi besplatno, pa možda čitaš. Moja majka je iz Drobnjaka, tako da sam ja, da kažemo, pola Drobnjak, ili to je stara Hercegovina, a postoje brojni drobnjački junaci koji su se istakli. Skoro sam radio komentar jedne pesme guslarske koju peva Boško Vujčić, zove se Bitka na Mljetičku. Tu su opisani čuveni drobnjački junaci. Inače, smatra se, to je jedna od teorija, da su Drobnjaci dobili ime kada je jedan turski zulumčar, znači ne Turčin musliman, nego Turčin zulumčar, napao Kuče i Kuči su ga odvalili, likvidirali i onda su oni preneli njegovo telo da ga sahrane. On je sahranjen danas u Sarajevu, postoji njegova džamija tamo pod njegovim imenom, a njegovu utrobu su izvadili i sahranili tu na tom mestu gde su sada Drobnjaci, a Drobnjaci su pomagali Kučima u pobedu nad tim zulumčarem. To je bio jedan od najvećih turskih junaka i prema jednoj od teoriji tako su Drobnjaci dobili ime zato što su učestvovali u likvidaciji ovog turskog zulumčara, a njegova utroba ili njegov drob, kako se to kaže, je sahranjen na njihovoj teritoriji. Tako su se prozvali i Drobnjaci kao oni koji su učestvovali u likvidaciji ovog velikog zulumčara. A imaš i mnoge druge drobnjačke junake o kojima možeš da čitaš u istorijskim dokumentima. Imaš na sajtu plemekuči.com knjigu Znameniti crnogorski hercegovački junaci, gde možeš da čitaš o brojnim drobnjačkim junacima, istorijat i tako dalje. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Petroviću, pošaljite na pragmatikosinfo@gmail.com. Ako želite pomoći rad produkcije, imate uputstvo za plaćanje. Vidimo se, ako Bog da, u narednoj emisiji. Živi bili i svako dobro.